Dobro me slušajte. Je li idemo ili ne idemo odavde? Ne, ne bi da idemo. O, ja idem za sad, prema da idem. Šta sam uradio? Ja ne bi se vrlo. Dobro, dobro. Znači, ostavimo u lokadi ovdje. Nema idenje, bre. Novinari treba da stignu svakog časa. Treba da stigne i novosti i da vam kažem nešto, moramo da ostanemo ovdje, nećemo se spomenemo, tražimo da nas primi generalni direktor PKB-a. Jer mi nismo sa Adakrom ništa nema. Tražimo da nas ona primi, u tom momentu čim ona kaže da nas primi, dolazi advokat. Neće da dolazi dok ne nas PKB, generalni direktor PKB-a ne primi. Tako je, bravo! E, da vam kažem nešto, još nešto. Ja sam njemu rekao da ovi nas nagradili ovdje kada su tada smo mi neki mafijaši, ne znam šta. Kriminalci. Mi smo obični penzioneri. Kaže, ako su neka, ne pomenete se tu, sedimo tu i vi ste rekli da sedimo i sedimo, ne idemo nigde. Ne idemo, ne idemo. Miša nije i gotovo, sedite bar sam samo za sedim. Pa sam malo kasnije. Ma javio sam se, jutros mi linku rekao da ću doći kasnije. Da. To opet dođu novinari, to im kaži isto, to im kaži. Aha, šta je bilo? Šta je sad? Idemo u šetnje, ajde, otkud znao. Idemo, idemo, ajde, ajde, ajde. Pa peške, nemaš on to. Ajde sad upadnije sve tijeli. Šta ću padnuti, valjda na kapi? Nemam padnuti. Tako reće od Milinko na kapi. Idem da kažem ove ženi. Idemo na kapu, pa nešto.
Aha. Šta je? Više milicije. A, pa ima i dosta. Sve mlade vidimo, rečemo ovdje pravo na katedru. Aha, aha. Ajde, mi je da se dao se. Snimaj meni jedna pletna skočnika. Evo, imam... I snimam sve vreme od kako smo krenuli. Da. Ne znam, nisam ni gledao bateriju. A, misliš, aha. Zašto policija ovaj sprečava prolaz građana? Na osnovu kog člana ga sprečavate da prođe? Čeka, pašćer, bre, dule. Ajmo. Dule. Ajmo. Ajmo, bre, nema kanala. Ajmo. Neka snimaju kako idemo preko njeve strane. Šta vas boli kurac je sam? Šta vas što će da snimu? A gledaj klinci što čekaju. A? A gledaj klinci što nas čekaju. Gde ima klinci? Mora da puste i ove. A? Mora je gledati. Gospodine, zašto sprečavate kretanje građana? Možete mi reći po kom članu? Po kom osnovu sprečavate kretanje građana? Gledaj se, odmorim kad liš ti. Nemaju ni oni odgovor. Ljudi, da kažem nešto. Nisu ni oni krivi za sve. Ja sam u Toplici rođen. Da pavite što vam kažem, jer mi smo tu priču ni vrlo znajbani ljudi. Mi smo digli ustanak kad, u 18. godine, kad niko u sredi nije digao. Vi znate što obavljaju Toplički ustanak, susli ste za, za gvozdeni puk. Evo ga moj topličar, drugi. Evo ga tam, gde? To šta? Evo je drugi topličar. Topličar se mora reći da topličar. Zviš se malo sa čim pisaći? Ne, šta ti kažem? Jedan i dvada. Imam ja malo vode. Imam koliko? Evo ti gledam malo vode. Evo ti. Neko neka ne pije, daj mu, pa ne. Kurta ovdje, daj ide. Gle, policija blokira. Mi ćemo na putu, šta? Mi se plaćamo na putu. Ani će već to njena stavlja. Ani mi gotovo, šta sam? Televizija snima. Sad će Branko Dragoš da ih oplete i gotovo. Ne njih, nego, nego ovog Stranića. Ja ne odsedam u ovom. Sad opet nemamo tamo pravo, jel? Dobar dan, nismo se videli. Gospodine, polako samo ne dobro. Pa ćemo dolje unutra ili? Što je stari se, sad je dao. Ajmo, pola, pola. Stanite svi, tu je bravo. E, sad se sedemo. Da odmorimo malo, a? Da odmorimo malo, pa ne. Ajde, pa ćemo dalje krenuti. Poslijemo, krenimo dalje. Sedite dole, tu sedite, dole nećemo biti. Evo stali smo tu, kaj? I tako i tamo. Evo stali smo, ne mogu i tako. I tu sam cela da odmori, pa idemo dalje. Ja tamo polazi, kola neće da slobati. Ja da se još jedan, on se napimo tri vođa tu. Molim. Evo, načelnik kaže,
da mi sad opet greši. Ne. Ste krenuli padinsku skelu? Mogu. Ovo je padinska skela isto, zemljače. Ovo je padinska skela. Ljudi, isto. Sklenite se od puta, stanite ovde da saobraćaj može da ide. Mi saobraćaj ne ustavljamo, tu stojite na kapiji. Zdravo, kapiju ne otvaramo, ne puštamo. Sve drugo neka ide. Nismo krivi za ništa, mi radimo nesposti. Izvolite, sklonite se s puta. Kažem vam, sklonite se s puta. Neka ide saobraćaj. Sklonite se, sedite ovde s ove strane. Slobodno blokirajte ispred njih i sedite i uživajte. Ništa više. Pa pomerite se s puta, kažem mi 300 puta, nemoj da vam kažem. Upravo kažu da mora odstupiti, da se podnese novi zahtev, ali taj zahtev može čekati 5 dana. Tako? Nije tako. Ali kažu da je tako. Malinko, pričali smo sasvim drugu priču, da su podneti zahtevi. Nije malo druga priča. Onda vi niste slušali. Ne mogu da čitam. I Saša mi je uzio taj papir. Dobro. I šta je rekao? Ste stvarno vidjeli, vidjeli ste normalno, dođite da pokažem ga papir koji treba onda imati. Sad ću, samo me... Kako nemojte ovdje naći? Ne, ne, samo me... Hoću da prođem ovde da ide da prođem. Što ja ne mogu da ovim putem da prođem, recimo? Zašto ja ne mogu... Čemu ovo raspravljanje? Ja ne raspravljam se, ja idem samo. Gde idete? Možete udariti? Pa ja vam krenete još napad, neću. Udariti mene? Pa ja vas neću udariti. Ja nisam došao nikog da nije. Sačekajte ovde, nemoj da se pomerate odavde. Koga da čekamo? Nema, da pazi da auto, pa pazi vidi, pomeri čoveka vam. Auto, pazi da auto rade. Ne auto, nemojte to, ljudi, pa nismo vrti, pomerite se. Ja me dobro. Ostanimo samo da prođem, da stenem, ja ću da stanem i neću da radim na to ništa. Vi ste došli. Pa priredi me, hajde priredi. Evo vodim. Se gore, budite tu. Evo vodim, hajde, mene vodi sa... Sam... Gdje se ovaj deli? Ja ću da vas vodim. Vodite me slobodno. Vi stanite i gledajte. Prođite pored mene i idite vode. Hoćete. Ne možete idete u ulicu.
ajde. Šta meni, šta su se dogovorili, nisu se ništa dogovorili. Idem gore, stojim, ja nikog ne diram. Niti vas diram, niti vas smetam, niti napadam, ništa ne radim. Toga ne pustite da ide. Idem, pusti me da idem, ja i gotovo. Vi, postavite me kod ja što idem. Nećemo, nećemo ni na ulicu. Ja se izvinjavam, zašto policija ne da građanima da šetaju stazu? Vodi nas, vozi nas. Vodi nas, da, da, da. Napravili smo veliki prekršaj, vodi nas. Mi smo ti koji pravimo problema, vama ubijamo ljude, lopove, krademo. Mi smo najbolji. Vaš ministar, pozdravite ga. Gdje je ona mala? Mala, dođi ma snimaj, majke. Ona je vaš meni sasvim iznenadila. Dođi me snimaj da vas, da vaš ministar ne vidi. Dođite. Ma, dođi me snimaj pa pošalji. Pustite ga snimaj. Evo ga snimaj. Evo ga Milo. Gospodin ministar. Evo Milo, crnokorce bi snimali. Ja i mi smo odlično pozdravili. Znate ko je čikadovan. Znate koje smo odbore pravili. Znate koje sam stranci. Znate šta smo sve radili. Radim ovo samo zbog moj, za moj novac, niti stranku pominje, niti političke partije, ništa nas ne zanima. Samo naše akcije koje su nam uzeli, nepravilno uzeli i odneli. Gospodine ministre, molim vas, još jedno vas molim, dobro me poznajete, znate vi čikaduleta odlično. Zašto moramo da pravimo ovo i da se na nas neko iživljava ovdje, da nas ne pušta, da prođemo, da stanemo na put? Da li mi nekog ugrožavamo što smo krenuli, da idemo na put, da stanemo, da blokiramo, zato što neće da nam dozvole da nam vrate ono što su nam uzeli. 5 godina ja idem, obilazim i kod vas sam dolazio, znate, dobro da sam vam 2 dopisa poslao. Vi nećete da me primite, ne dolazite da nas primite. Mene, koji je za ovu stranku bio, pre od predsjednika sam bio član Srpske napredne stranke. Od predsjednika sam došao, prvi sam bio. Ja imam člansku kartu, trebala sam da ponesem. Sramota, da mene tako. Ja nemam i neću. Prvi koji je dao potpis za predsjednik za izbore, ja sam dao Borčić. Ja ograničeno, sloboda kreće. Sad sam vodio ljude, možda sam vodio ovo odavde ljude da potpišu. I sad meni neko brani da ja odem. Brani mi država, brani mi tvoji. Dule, na osnovu kog člana su te zaustavili ovdje? Ne daju ti prolaz. Nisu kriva. Oni samo rade svoj posao, svaka čast njima. Pitate, dečko, ne. Ali nemojte više da me ustavljate, pustite me. Ovdje ulaz broj 2 da se vrati tamo da budem. Dule, izvini, Dule, šta su ti rekli, na osnovu kog člana su te zaustavili i ne daju ti da prođeš? Šta su ti rekli? Ma oni šta su mi rekli? Na osnovu kog člana, šta? Šta su mi rekli? Gospodo, ja znam kako je pravilno i šta je pravilno. Njih ne mogu da krivim ništa. Ali ja sam... Pa ne, ograničio ti je kretanje. Ja nikog ne napadam, niti se. Hoću da odem ondje da stanem i tu ću da stojim. Ajmo. Ja ne radim ništa. Nikog ne napadam. Idem ondje i stanem. I šta drugo, šta sam mogu da pričinio prekršaj? Neka mi pišu prijavu. Neka mi pišu prijavu što smo došli ranije. Mi će da platimo u druženici partij i onog momenta kad budemo dobili akcije. Dobro će dezenjerit opet. Ne, zašto? Ne. Ajmo.